Kažete da snimamo lažne tutoriale. Ili možda vi hoćete sve besplatno na internetu. Kažete da varamo ljude sa tutorialima. Ili možda ne kapirate sarkazam. Ili je samo račke fake. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati zbog čega sam ja fake, odnosno kako neki klinci kaže račke je fake i snima lažne tutoriale i ne zna šta je sistem Lumix, a šta je sistem Linux. Zapravo sarkazam tutorial je namenjen baš za te klince da se odalje od ovog kanala. Mi nismo kanal kome su potrebni klinci, mi smo kanal kome su potrebni entuzijasti koji znaju računarima, koji žele da nauče računarima i koji žele sa nama da nauče bukvalno sve o tehnologiji. Taj sarkazam treba da bude filtr na našem kanalu. Zašto? Kao što sam rekao, na našem kanalu dolaze entuzijasti, ljudi koji hoće da uče računarima i jako dosta vas ima koji zapravo ne znaju ništa ili znaju malo, oni vi želite da naučite više. I onda, sam naš kanal i taj sarkazam klip je filter za sve ljude koji ne trebaju da budu tu. I zato imamo mali broj subscribera, a ne klinaca. Kada sam rekao klinac, nisam mislio klinac od 10-12 godina, nego klinac u glavi. Skapirali ste čemu služi sarkazam klipovi i račke je fake? Pod 1, da se vi nasmete. Pod 2, da klinci nauče da nema ništa na internetu besplatno. Pod 3, ukoliko klinci nastanu neku glupost, kod nas se naučiti na bezbolan način da nema ništa besplatno na internetu. I pod 4, sam taj sarkazam filtrira klince, oni će doći, kliknuti i vidjeti da ima nešto besplatno i više se nikad neće vratiti na kanal. To je poenta sarkazam klipa. Smeh. Da je klincima dokaže da nema ništa besplatno, ukoliko se opeku da bude to na najbezbolniji način i po 4 da te klince, kada sam rekao klince, klince u glavi, a ne klince od 10 godina, pošto klinci od 10 godina su nekada zreli od nas koji imaju 20-25 godina, pa tako kad kažem klince i mališane mislim u glavi, a ne po godinama, iskapirali ste čemu služi sarkazam, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!